i si božanstvena osoba za izbjegavanje. I čao svima ljudi, ja sam Kika i dobrodošli u moj novi video. Pre nego što počnemo sa prankovanjem, želim samo da vam se zahvalim na 30.000 subscribera koje smo dobili za manje od 5 dana i na 530.000 subscribera naravno. Dali ste mi bukvalno preveliku motivaciju da radim daily i da prankujemo. Inače, za sve vas koji ne znate, pre par mjeseci ja sam snimala ovaj video. I čim je odluči da pikuje mid u kanteru, ja mu kažem ne da... Vratit ću ti ovo. Jao, vratit ću ti. Ti meni uvek vraćaš. Znači, vratit ću ti. Nećeš ni očekivati. Prvi put sam prankovala mamu kad sam bila u tim trendingu. Tako da ovo mi je drugi put, tačnije prvi put u mojoj kući. Vidjet ćemo kako će proći. I ako bi željeli još ovakvih videa, obavezno da lajkujete ovaj video. I svi koji ste novi na mom kanalu, da se subscribeujete ako niste. A mi ćemo sada prankujemo mamu i sad ću vam objasnim kako ćemo to da uradim. Ovako, imam preveliku kameru, tako da nikako ne mogu da je sakrijem i želim da ovo bude real prank, a ne namešten. Tako da ću samo da kažem mami da snimamo zajedno kao Q&A neki video i samo ću da stavim ispred nje kameru i prankovat ću joj kad bude to najmanje očekivala. Za početak ćemo je politi, pa ćete vidjeti šta ćemo sve da uradimo. Mama, mami, ajde da snimamo. Može? Ajde, snimamo pitanje i odgovor. Sa mamom. Objavila sam na Instagramu pitanja da me ljudi pitaju i tebe. Najviše su tebe pitali za mene. Daj da odmah najavim video, da ne radim ništa poslije. Iđa svima ljudi, ja sam Kika i dobrodošli u moj novi video. Danas sam tu sa mamom! Reci nešto što... I speak only English. Aha, you speak only English. Dobro, dobro, dobro. Sad ću da pročitam neka pitanja koje ste me vi pitali, tačnije mamu. Neka Sanja... Sanja je pitala... Mama, ako možeš da ispričaš sve negativne... Šta je ovo? Osobine od Kike i... Da li je uvek dobra? Sve negativne osobine i da li je uvek dobra? Pa ako bi počelo o negativnim osobinama, trebalo bi nam 5 sati videa. A tako, a? Da, tako je. Dobro. Aj, ponekad je i dobra. Aha. Dobar, ajde pričaj, izvini, šta je to? Pa neću. Ajde, reci. Ona je tako divna, dete. Tako jedna divna priroda. Ne daj Bože da živite sa njom u kući. Što si rekla? Ne daj Bože da spavate u istoj kući gdje i ona noću streamuje. Aha, što to treba da znači? To znači da čekam Duleta da mi nabavi dobre slušalice da te ne čujem noću. E, sam ja dobra osoba. Ti si božanstvena osoba za izbjegavanje. Ali si ti, i usta mi uš, stoko! Čekaj, sad ću da to obrišem. O, vrtu. Sad, gdje je bre ono? Au! Šta je bre? Dobre, ne su krpe? Vidi sve, i gaće su mi mokre, pa ti nisi normalna. Brzo donesi džoger ovo da se pokupi. Evo, sad ću čekati. Stani, sad ću da... Aj joj, što mi je zanjela peškir nego kuhinske krpe, stvarno si luda. Treba ti još krpa. Nemoj mi krpe više. Šta? Donesi mi peškir. Evo, sad ću čekati. Jesi dobro, da vidim, je li dobro kamera?
Dobro je, radi. Sad ću joj mama da te... Izvini, molim te, nisam tela. Ja ne znam... Pa sad ćeš da ga... Jedna. Pa vidi šta si uradila, vidi poplava, a ti stvarno nisi normalna, pa šta me nisi izvela na ulicu bolje? Pa jel hoćeš? Maš! Da li si ti normalna, pa što bar nisi šećer u prahu nego brašno, znaš kad ću da skinem sad brašno sa glave? Pa nisam... Pa stavi malo i kvasac da porastem. Ma skidaš bre lagano, ajde sad ću ja da ti pomognem. Ti ću da mi pomogu? Da. Ja ću da ti pomognem. Ma nije čim. Hajde, preživim da se to širam. Uvira. Koji retard. Daj prvo u stvari da skupim vodu, ode parke. Evo ja ću da skupim. A ti ćeš, kad bi ti znala da držiš džoger u ruku. Reš! Hoću, majko, hoću. U gradsku čistoću. Perem danju, radim noću za gradsku čistoću. E, imaš tamo malo vode? Ma daću ja tebi. Ako ti je ovo bila namera, uspela ti je. Dragi gledaoci, nemoj slučajno neko da nije stavio like za ovo maltretiranje. Kaka majka kraljica ubila je, kaže like, a baš ti dobro, izvini. E, sam mi žao, dobro, sam mi žao, izvini, sam mi žao. Izvini. Sad ti žao. Da. Ali nije, brate, rekla si da sam, da me treba izbjegavati, tako nešto. Dobro, ajde ćemo. Jel'o, nemoj slučajno da si snimao. Ok, ljudi, prvi prank je super prošao. Super, verujte mi, super, super. Sad ćemo mi još da smislimo nešto šta da ju uradimo. Niste mislili da ću ja tek tako da završem lako s njom. Sad ćemo da imamo da li imam jaju. Mislim, tole ne imam. Glupo for. Jedno jaje nam treba. Gde si bre mama bre, legendo bre? Budeš li me snimala, razbit ću te zajedno sa tim aparatom. Što si rekla, ćeš mi razbiti fotoaparat ako te budem snimala. Ne, ne, mama, mama! Ne, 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 slušaj me, ja snimam ovo, imam dokaz da te prijavim policiji, nemoj da si me pipnula. Imam ja dokaz pre toga. Kakav dokaz? Da si mi unisala parket, unakazila stolicu. A izvini, gdje je taj dokaz? Pogledaj parket, pogledaj stolica. Ali policija dok bude došla, to će već biti osušeno. Hoće da ti stavim jedno pivci. Hoće da mi naručiš pivcu. Naručit ću ti pivcu i pivo, zato što sam bila bezobrazna. Realno zaslužila se. Ugasila mi se kamera, snimila sam je i kako je ispljunula pivo, ali eto, super, nisam imala više memorije na kartici. Iskreno, mama me iznenadila. Zamislite, prankujete mamu, polijete vodom i pored toga prospete brašno po njoj. I ona razume da to radim zbog vas i kaže da lupite like. To samo moja mama može. Šalim se, posle me pretukla. Ako bi željeli još ovakvih videa, lupite like ako bi znala da li vam se svidio ili ne. I dole u komentaru mi napišite kako bi voljeli da je prankujem, pošto nemam baš neke ideje. Za sad mi je palo na pamet samo eto da je polijem vodom i vrat. Ovdje sam ponela i ovoj. U stvari, ajmo za jedan završetak, može? Ne, ako ovaj video dođe do 60.000 lajkova, znate šta se sprema. Znači, ipak ćemo da sačuvamo to za sljedeći video, tako da vidimo se u sljedećem videu i znajte da vas mnogo volim i hvala vam puno na ogromnoj podršci koju mi dajete. Stvarno, umem da cijenim, zato sam odlučila da radim ovaj daily upload. Više sam sad snimala nego ikada u zadnjih 4 godine. Tako da, kontam da i vi to vidite i da osjećate moju motivaciju za snimanjem, tako da, hvala vam, volim vas.